reprezentativni kada je u pitanju reprezentacije nego Emo Radujko. Zašto? Zato što je i povezivana sa nekim reprezentativcima, zato što, pa da kažemo, voli fudbal, a najviše zato što je dres stoji kao saliven. To smo danas videli. E, hvala ti puno. Kako ti se dopao na šuting danas? E, iskreno, prekul, nisam znala da mi, mislim, ne mogu kažem da nisam znala da mi dres ovako dobro stoji. Ali stvarno ekstra, imam baš top fotke. Sad mi kaži, da li je ovo prvi put da si obukla dres naše reprezentacije? Da li je to moguće da je ovo prvi put da si obukla dres naše reprezentacije? Pa nije. Dobro, to mi je poznato da nije, tako da... Nije prvi put, ali super mi stavi. Ali si se sada podsjetila. Da, tako. Sad sam se samo podsjetila. Ema, hoćeš pratiti Evropsko prvenstvo? Evo, danas kreće naša reprezentacija. Krenulo je pre dva dana, Euro je startovao. Da li pratiš? Koliko si uključena sada? Pa, iskreno, kada počne, ja ću sa svojim društvom, drugaricama i drugovima da zajedno počnem da gledam i da pratim. Solo ne mogu da pratim, ali ono, u ekipici ćemo da pratimo i da vidimo šta se dešava. Reci mi, je li imaš nekog omiljenog igrača na turu? Znači, na celom evropskom prvenstvu. Na celom evropskom prvenstvu, znači to mi je. Dobro, nisam pitala od naše reprezentacije. Dobro. Znači, u našoj reprezentaciji nije pozvan, jel tako? Joj, Bože! Čekaj, čoveč. A mislim, dobro, to je, on mi je prebio omiljen, nekada davno. Dobro. A ti misliš na našu reprezentaciju, pa koga bih izdvojila? Evo, možda da, mislim, sad nemam baš omiljenog, ali ajde, izdvojit ću Vanju. Vanja Milinković-Savić, je li tako? Da, njega ću da izdvojim, ajde, može. Jel, zato što bolje brani ili... Šta je? Ili zato što lepo izgleda? Zašto? Pa rećemo da bolje brani, ajde. Aha, dobro. A kad smo već kod branjenja, da li ti bolje braniš ili bolje dodaješ loptu? Pa iskreno mislim da bolje branim. Taram! Kakva transformacija u jednoj sekundi. Više voliš belu ili crvenu boju? Koju više preferiraš? Pa mislim da meni kao plavuši više stoji crvena. Dobro, nastavljamo intervju u ovoj beloj i ona, ja bih rekla da ti isto jako lepo stoji. Ajde da čujemo da li bolje braniš ili da li bolje šutiraš. Pa evo, već sam rekla, aj neka bude da bolje branim. Da bolje braniš, ja to tako i uvezam. Pa ja svoje branim, a branim i ne dam. Ajde se vratimo u fudbalu, reci mi koliko poznaješ dobro pravila. E, pa ne bih voljela baš puno da me pitaš i da pričamo o pravilima, jer ne poznajem toliko dobro i koliko god puta samo sebi objašnjavala i drugim objašnjavala, ja ne mogu da zapamtim. Tako da... Bože moj. Bolje da te ne pitam, šta je offside? Bolje da me ne pitam. Budući da si bila devojka jednog fudbalera, kako to da te nije naučio šta je offside? Uvek sam pitala, iskreno uvek sam pitala, ali mi je to... Ja pitam i budem... Baš? Da. Okej. Reci mi, za vreme evropskog prvenstva, koliko pratiš generalno fudbal? Da li imaš strpljenja da gledaš 90 minuta i sad bi rekli, pitaj, šta gledaš? Gledaš igru ili gledaš one koje igraju? Da, gledam igru, što ti kažem. Pa mi se okupim se sa društvom i onda sedimo svi zajedno i gledamo. Naravno, kad sam bila zauzeta, zbog nekoga sam gledala i više mi se gledalo, a sad volim da ispratim. Naravno, nisam mirna cijelih 90 minuta, ne drži me baš mesto, ali naravno volim da ispratim. Reci mi koju poziciju predviđaš Srbiji kao eto, neko ko ne zna ništa, pa da vidimo da li ćeš možda nešto da pogodiš. Bolje da ne kažem ništa. Da se kladiš generalno, to mi reći. Ne, ja ne. Ne predviđaš nam neku visoku poziciju? Ne, visoku, da. Ali neću ništa ja da kažem. To ćemo da vidimo. Ja naravno želim da bude što bolja pozicija. Dobro, reci mi, da li trošiš i dalje kao žena fudbalera? Naravno, baš trošim, mnogo trošim i trošim kao žena fudbalera. Baš smo skoro pričali, ono u ekipi se svi zezaju kod nas i ovako iz tima i privatnog života, posla, svi, znači i žene i muškarci, kad god da se troši, samo kažu trošim kao žena fudbalera. Meni je hit kad to kažu prijatelji, muškarci, ono kao trošim kao žena fudbalera. Reku top, to je to. A koliko je to kada trošiš kao žena fudbalera? Možemo li da imamo bar neku odrednicu? Koliko je to? Pa ne možemo, bolje ne. Mene uhvati me muka, iskreno. Ne bude mi dobro, nekad trošim i više nego što treba i
što želim, na primjer, u tom momentu, ali mislim da tako većina devojaka. Da li su ti neke žene fudbalera zamerile zbog te pesme Trošim kao žena fudbalera, ili su se možda i pronašle u iz... Pa, iskreno, nije mi niko zamerio, sa par njih sam dobra i... Sa kim si dobra, super? Pa evo, na primjer, sa Isidorom sam dobra i dobra sam, super sam sa Anastasijom. E, pa dobro. Čim ti nisu zamerile, znači da se one nisu, da, ravno nikom. Pa mislim, ja želim svakoj devojci troši kao žena fudbalera i nadam se i da one troše, mislim i troše kao žena fudbalera, to je sigurno. Reci mi, ko ti je najzgodniji od stranih igrača? Najzgodniji. Morala bih da razmislim. Iskreno, ovaj moj odgovor sad neće biti odgovor, jer ja stalno menjam to, ali ajde kao sad ću da kažem možda... Neka bude, ajde, Mbappe. Mbappe, opa, dobro, dobar ukus, dobro. On je sad prešao u Real Madrid, ne znam, znaš. A ti si u Španiji bila? Jo, više. Bila, više nisam. Dobro, ukoliko posjetiš Madrid, možda i upoznaš Mbappe. Volao da ga poznaš. Prelepo je. Pa, nije moranje. Nije moranje. Ja sam morala da te pitam, kad već pričam o vezama sa fudbalerima, neću da te pitam kako izgledala tvoja, jer si mi već o tome pričala, ali recimo kada ste gledali ti i tvoj bivši dečko fudbalsku utakmicu, da li je bio ljubomoran? Da li zna da bude ljubomoran kad ti iskomentarišeš možda nekog igrača? Pa ne, iskreno ne. Nisam imala tih problema. Nisi? Da, i ne volim da mi neko ljubomoriše i nisam imala tih problema. I uglavnom sam gledala njega kad igra utakmicu, druge nisam gledala. Dobro. Ema, ajde da pređemo na aktuelne teme. O, tu se bolje. Evo, bukvalno vraća mi se ono, boja. Opa, abe. Ne znam sada koliko će ti se vratiti boja kad pomenem najaktuelniju temu, to je tvoj odnos sa Teodorom Čehverović. Super. Ajde. Evo, vratila mi se. Vratila mi se boja sad. Kaži mi, molim te, dobro, kaži mi šta se na kraju desilo, znači ispričaj nam. Pa znaš kako, mogu samo da ti kažem sad trenutno da to kako se ona postavlja i kako neke stvari ljudima predstavlja nisu ni blizu istine, ali ja nekako uvek verujem u to da sve dođe na svoje i onda rešila sam da eto ne pričam mnogo o nekim stvarima i tekako bi imalo šta da se kaže, jer eto verujem da će doći na svoje sve. Kako vas, mislim, kako funkcioniš i sad budući da vas imate zajedničku menadžerku, da li ona pokušala vas da pomiri? Pa nema, mislim, to je odluka moja i Teodorina, a ja radim sa Sandrom normalno, sve teče super kako treba, isto tako i ona, ja se u njen deo ne mešam, ona se u moja ne meša i to će tako da ostane. Ema, možda je Teodoru izrevoltiralo to što si rekla da ti se lično više sviđa Teirović album, ili generalno da li si poslušala sve albume, šta ti se sviđa, da li si i Teodorine pesme čula i da li imaš ti svog favorita? Pa, izdvojila sam te i na album zato što ga više slušam, mislim, samo sam iskrena, nekako mnogo njih je izbacilo albume i ne vidim, ja iskreno ne vidim razlog da se bilo ko ljuti ako bilo ko izabere nekog drugog. Eto, ja sam izabrala Teutirović, ona je posljednja izbacila i stvarno album je iskidao, ja sam bukvalno preoduševljena. A što se tiče Teodorinog albuma, stvarno meni se jako sviđaju neke pesme. Ja iskreno da sam na njenom mjestu izbacila bi sve pesme kao što je Čuka, ne bih ovo ostalo, jesu jako dobre pesme, radili su jako dobri ljudi, ali ja bih možda to malo drugačije odradila i to je to. Ali stvarno je jako, jako dobar projekat, uloženo je dosta i znam da su zadovoljni. E, dobro, najavljeni su veliki koncerti, Tanja Savić i Teja je također najavila arenu. Čiju ćeš ti arenu posjetiti i kupiti kartu? Prošle godine si bila kod Aleksandre Prijović, družile smo se. Jesmo se družile, bilo nam je baš lepo, ali moj našao društvo, da. Bilo nam je baš lepo, a ovaj put sam pozvana, Teja me je pozvala da dođem na njen koncert u areni. Dakle, družit ćemo se i ove godine tamo. E sada, ono što me također zanima je da li će leto biti radno, ćeš biti u Crnoj Gori, gde ćeš biti? Pa naravno, čeka me Crna Gora. Naravno, evo, nastupi su već zakazani, zakazuju se. Naravno, sad čekam i da izbacim nove projekte, bukvalno da iskidam, zato što su prebrutalni i onda će bude još jače leto. Također, aktualna tema je i muško-ženski odnosi, tačnije razlika u godinama. Trenutno na TikToku aktualan je trend, mislim da je pesma od Baneta Bojanića, Ja ti mogu otac biti ili
kako god, koji je prisvojio MC Stojan zbog svoje veze sa Zoranom Mićanović. Da li bi se ti zabavljala, da li ti imaš uopšte problem sa razlikom u godinama kada je emotivna veza u pitanju? Pa, iskreno, nemam, moji partneri su uglavnom bili stariji od mene. Ja sam inače u društvu dosta starijih ljudi i nekako mi to više prija i odgovara. Ali sad, što se tiče tih većih razlika, ne znam, ja u toj situaciji nisam bila i onda ne mogu ni da komentarišem kako je. Ali ove malo manje razlike jesam. A šta misliš konkretno o toj vezi? Jel ima perspektivu? MC Stojan i Zorana. Pa zar oni sad nisu raskinuli? Ja ništa više ne mogu da skapim. Ne mogu ni ja da povadam. Ne mogu da pohvatam. Pomirili su juče, pa onda govori. Pa da, on je okačio valjda na story nešto. Neki njihov... Da, tu pesmu je okačio na Instagram. Sa slajdom njihovi fotografije zajednički. Pa su ljudi prokomentarisali da su oni pomirili. Pa on rekao da to nije pomirenje, pa tako više ne možemo ni mi da... Neka se oni dogovore prvo, pa ćemo lako mi dogovore. Ali kakvi su ti kao par? Pa, malo mi je bilo šokantno, ali okej, ona je ipak, mislim, ona je mlađa od mene godinu dana. A sa njim sam stvarno super, ne znam, mogla bih da prokomentarišem kada bih sela sa njima i kada bih videla kako to izgleda uživo. Za par dana će tvoj rođendan. Jeste. 20. sad je došla ta dvojka. Kakav 20. i 18. Jao, gospode, kako 18? Šalim se, zajedno sam, zato što se svi... Ja sam se sad šokirala, rekao, žena je punoletna, toliko znam. Svi su ostali na tome da Ema ima 17 godina, 18, i onda se ja sama šalim, a koji 20 i 18? E, kako ćeš proslaviti svoj rođendan i šta bi sebi poželala i da li ćemo vidjeti nekog zgodnog dasu pored tebe te večeri? Pa te večeri ću biti solo, sa svojim društvom ću solo proslaviti rođendan. Isto tako, naravno, ja sam tebe pozvala, pozvana si, dobro došla si. I sad moraš da mi ponoviš šta si me još pitala. Pitala sam te kako ćeš da proslaviš i šta ćeš. Zvan sam, vidim da sam te zbunila, ali nastavit ću ja sa Dasom, samo da mi kažeš šta ćeš sebi da poželim. Sebi ću da poželim, iskreno moram da kažem, nisam toliki ljubitelj proslava rođendana. Ja sam proslavila prvi put svoj 18. rođendan i evo sad slavim 20. zato što hoću da zaokružim. I to je to, uglavnom volim to da proslavim sa par drugarica, nekako i ostanem u studiju i radim i to je moj rođendan i odgovara mi. A sebi želim puno uspeha u svojoj karijeri, puno sreće i puno ljubavi. Ali rekla si da Dasa neće te večeri biti tu, što znači da Dasa ipak postoji. Pa, ne postoji. E, znaš kako, ja moram da ga... Neće ti kažem. Šalim se, ovde se akcija dešava, inače. Dok mi o Dasi pričamo. Joj, čoveče. Dobro, prežireće ti pas. Preživeće. Pa, znaš kako... Si zaljubljen? Možda sam malo zaljubljena. Nisam ni ja sigurna, iskreno. Ali ja ne krijem to nikad. Ja kad sam stvarno zaljubljena i kada je to sve na mestu, ja kažem. Tako da, ajde, sledeći put ako budemo pričali, možda da, možda ne, možda ću ti reći, možda će neko biti. Ali stvarno sam solo.